ste u novoj epizodi Minecraft preživljavanje. Našao sam meni portal. Ja imam kopače. Našao sam. Tako da... Da znam. Ja sam tu sam kopao bio, ali... Zadnji put preživljavanje mi se ugasilo. Da oštupam, da pauziram, da vam pokažem, ja sam gasio video, tako da morat ću raditi ja malo. To je epizod. Ćemo gledat. Još ću zatvoriti. Još ću osaditi. Tako da znam. Mi ćemo to kasnije, a ja ću vama pauzirati. Ok, evo me natrag. Ja sam došao i stao sam ovdje. Mislio sam da malo rečen. Ovo je inače Blast Protection 1, Breakdown Protection 1, Boost Protection 1, ovo Blast Protection 1. Ovo imamo Smite 2, Sharpness 1 i ovo Efficiency 1. Da mislite da uzme nijeku njen čin. Da sam to radio. Jeli? Ok, ovo nećemo nek ovaj. Ne hero. Zato njih ove knjige ne čeka. Tako da. Evo ga. 24. Neka idem polako. 43 smite up. About 9. Lapisa. 14 smo. Nadam se. Book. What? Efficiency 3. There. Okay. Okay. Trojke. Blast Protection 1. Ok. Čekaj malo. Treba... Čekaj, sam da postavljam nešto. Evo ću mi zapirati. Ok, evo tak. I... Ako se ovo stvorilo ovdje. Iskoristio sam neku komandu. Tako da. Power. Ok. Na. Možemo. Ok. Stop. Efficiency 1. Efficiency 1. Stop. Czekam. Jej.
Ja ću sad da podijem. Ok. Kako što vrevo mazat? Nema. Stiži, možda se popepi. Sada treba malo i kratka. Ova je sve snimljena u istom danu. Oma sam počela odmah snimati, pošto sam slučajno gasila. Tako da... Ovo mi najbolje kaže, najbolje to za ekologi. Zašto najbolje za ekologi? Evo sam napuštala. Ok. A u ovoj epizodi ćemo da... Nećemo samo sjetiti nešto. Gledati Baljak Manu. Ja, na primjer, sad što sam radio. Nismo ne praviti. Namjena. To je inađenje. Inađenje. Jep. Je ništa. To stvarno je ništa. Može malo štišati. Snimam ovdje epizod. Može malo štišati. Ja ne znam. Ja ne znam šta je ljudima. Svi govore. Ja ne znam. Ja sam sve to, nikome ne može biti. Ja sam trava. Nikome ne može biti. Ok. I bolje... Ja sam kamen. Ja sam kamen. Kamen.